Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral od arkosinus x dx. Jako je teško direktno da se reši ovaj integral, nego ćemo morati da primenjujemo parcijalnu integraciju, jer kada uzmemo i budemo našli izvod od arkosinus x, više to neće biti inverzna trigonometrijska funkcija, nego će se dobiti neka iracionalna funkcija. Dakle, kada nađemo izvod od r kosinus x, to će biti jednako 1 kroz koren iz 1 minus x na kvadrat dx i sa ovim može da se lakše traži izvod. Dakle, uzet ćemo da je ovo u, stavit ćemo da je ovo dv, dakle nama će dv biti jednako dx, drugim rečima v će biti jednako integral od dx, a integral od dx je x. I sad mi, kad imamo neki integral u dv, parcijalnom integracijom mi to rešavamo da je jednako u puta v minus integral v du. Dakle, ovaj naš polazni integral ćemo rešavati kao u puta v, to je x puta arkus sinus x, dobro, ja sam ovdje išao v puta u, sve jedno je, minus integral v nam je x, a du je 1 kroz koren iz 1 minus x na kvadrat dx. Ja čak mogu i ovde ovako da popnem ovo x, ovde ću da ga obrišem. Znači, to je sada dalje jednako. Za ovaj integral ovde što imamo, uvešćemo neku smenu. Smena će biti da je ovo što se nalazi unutar korena jednako nekom slovu t. Znači, stavit ćemo da je minus, da je 1 minus x na kvadrat jednako t. Kada diferenciramo, izvod od jedinice je 0, izvod od minus x na kvadrat je minus 2x, dakle bit će minus 2x dx, t je jednako dt, a kada pogledamo inicijalni integral, ovde imamo x dx, dakle nama je ovde potrebno da vidimo čemu je jednako x dx, pa podelimo ovu jednačinu sa minus 2 i dobit ćemo da je x dx zapravo jednako minus 1 polovina dt. I sada možemo lagano da primenjujemo smenu, prepišemo prvo ovo x puta r kosinus x, minus umesto x dx, ajde pisat ću postupno, pisat ćemo minus 1 polovina dt, a dole ćemo pisati umesto 1 minus x na kvadrat t, pa će to biti koren iz t, i to je sada dalje jednako x puta r kosinus x, ovaj minus i ovaj minus će dati plus, jednu polovinu izbacimo ispred integrala jer ne utiče na integraciju, a ovaj koren iz t, s obzirom da je dole ispod razlomačke crte, popećemo ga gore, pa će biti u eksponentu znak minus i to će biti t na minus jednu polovinu dt. Sad ovaj integral rešavamo po onoj standardnoj formuli, da ako imamo integral od x na alfa dx, gde je to jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1. Nama je ovde alfa zapravo minus 1 polovina, pa će to dalje biti jednako x r kosinus x plus 1 polovina puta t na minus 1 polovinu plus 1 kroz minus 1 polovina plus 1 i plus neka konstanta c. E sad ovo 1 minus 1 polovina, to je zapravo 1 polovina, mrzi me sada da pišem još jedan ceo red samo zbog ovih izračunavanja, i ovo ovde kad se sredi to je 1 polovina i imat ćemo da je to dakle jednako xr kosinus x plus 1 polovina, dole ćemo imati dakle jednu polovinu, koja će biti t na jednu polovinu i plus konstanta c, pa se ova jedna polovina skrate i ostane da je to xr kosinus x plus t na jednu polovinu je zapravo koren iz t plus konstanta c i samo vratimo smenu pošto nam ne treba to da bude po promenljivoj t. Mi smo rekli da nam je t zapravo 1 minus x na kvadrat, pa će to biti plus koren iz 1 minus x na kvadrat i plus konstanta c i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.